Dobrodošli u Objektivni intervju. Današnji sagovornik je zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić. Gospodine Vesiću, hvala što govorite za Objektiv. Hvala što ste me pozvali. Ajde da krenemo od teme koja zanima sve nas, to je vakcinacija. Koliki tačan broj još treba gradu Beogradu da kažemo da smo stekli kolektivni imunitet po broju revakcinisanih ljudi? Pa ja ne znam koliko nam treba za kolektivni imunitet, ono što znam. Preko 50%, da, što ono kažem, što da. Znam, nama treba, prvi naš cilj je da imamo vakcinisanih 50% građanke i građana. Nama treba sa današnjim danom, a danas je utorak, 60.222 novo vakcinisanih kako bismo došli do 50%. To je prva doza. Tako je, sa prvom dozom. Mi smo sa današnjim danom prešli 45%, 45,3% ukupno vakcinisanih, to je preko 630.000 ljudi koji su vakcinisani. Ukupno smo revakcinisali sa današnjim danom preko pola miliona ljudi, znači preko 500.000. I zaista srećan sam i ponosan zato što se u Beogradu tako dobro odvija proces vakcinacije, jer to je najvažniji put, jedini put da se vratimo normalnom životu. Vi znate da je bilo dosta tenzija proteklih meseci oko toga da li se opredeliti za ekonomiju ili za zaštitu javnog zdravlja. Ja sam u ime Beograda insistirao na tome da se opredelimo i za jedno i za drugo i da ekonomija mora da radi. Da je važno da ekonomija radi, ne morate mene, pitajte ministra financija, nek vam kaže kako izgleda PDV, odnosno naplata PDV-a, kada ekonomija ne radi. Prema tome, da bismo mogli da imamo novac u budžetu, a to znači da bismo mogli da kupujemo vakcine, jer sve vakcine jeste nabavio predsednik Vučić i on je obezbedio vakcine, ali niko nam nije dao besplatnu vakcinu. Svaku vakcinu smo morali da platimo. Da možemo da izgradimo 3 COVID bolnice, 2 smo izgradili u roku 4 meseca, Batajnicu i Kruševac, 3. se gradi u Novom Sadu, mi moramo da imamo novac u budžetu, inače to ne može da izgradi ekonomija koja ne radi. Da možemo da isplaćamo plate lekarima, sestrima, moramo da imamo novac u budžetu. Prema tome, mi bez toga ne možemo da živimo kao zemlja ako ne radi ekonomija. Naravno, ja sam u Beogradu imao još jedan dodatni motiv kada sam se borio da rade ugostiteljski objekti. Znate, sektor usluga u Beogradu nije zanemarljiv. Možda neki drugim gradima jeste, u Beogradu je veoma značajan. Nama tu radi skoro 40.000 ljudi. Tu ne računam turistički sektor, event industriju, ne računam one recimo koje rade u turizmu, samo koje rade u ugostiteljskim objektima. To je 40.000 porodica. To su ljudi koji treba da odnesu svojim porodicama platu, koji treba svoje deci da kupe hranu. Ako ne rade sektor usluga, oni nemaju čega da žive. I to je zbog toga sam se toliko zalagao i bio spreman da se svađam, jer moj posao je da privreda Beograda radi. I zato je vakcinacija put da se što pre vratimo normalnom životu. Videli ste da sad imamo preko manje od 200 zaraženih u Beogradu, što je sjajan podatak. Videli ste da se bolnice ponovo otvaraju, da prestaju da budu COVID bolnice. Mi smo sad našli, nadam, u areni imamo 100 ljudi. I mislim da će sutra ili prekosutra biti otpušteno još 40. Da, vidimo to da znači, se pojedine COVID bolnice zatvaraju. To znači da će veoma brzo arena biti zatvorena, jer nema razloga, više nema pacijenata. Svi se vraćamo normalnom životu i zato je važno da se to što pre desi. Sada kad su otvoreni ugostiteljski objekti, ono što ja očekujem od kriznog štaba, u petak je sednica, da se prihvate protokoli koje je grad Beograd predložio zajedno sa event industrijom i sa Gradskim zavodom za javno zdravlje. O tome 4 protokola smo predložili. Kako možemo da organizujemo koncerte, utakmice, zatim seminare, kongrese, festivale, naravno s poštovanje svih mera, kako bismo došli u situaciju da možemo da se vratimo normalnom životu. Jer to je moj cilj i to je zato toliko insistiram na vakcinaciji i zato je Beograd toliko uspešan. Jer u Beogradu se ja i čitav moj tim dnevno bavimo vakcinacijom. Jer mi smo, videli ste da smo prvi pokrenuli tržne centre, prvi smo pokrenuli call servise. Kod nas se svi ljudi koji su stariji od 65 godina pozivaju preko call servisa, organizujemo odlazak na vakcinaciju. Mi se vakcinacijom bavimo. Moram da vam kažem, ja kad smo napravili call center u Ušću, mi nismo ošte imali odobrenje ministarstva, još uvijek. Nego ste na svoju ruku to? Tako, na svoju ruku, zato što sam znao da će odobrenje pre ili kasnije doći. Ja sam, mislim, ministarstva, kriznog štaba. Jednostavno, zato odluka nije bila otvorena na kriznom štabu. Zato što autobus sam isto tako uradio, naravno, sve u saradnji sa Gradskim zavodom za javno zdravlje i tada me samo predsednik Vučić podržao. Nisu baš svi bili oduševljeni tom idejom. Gradski zavod za javno zdravlje i predsednik Vučić. I pokazao sam bio pravo. Pokazalo se da tržni centri su pun pogodak. I pokazalo se da je autobus pun pogodak. Mi smo na Adi u subotu imali 285 vakcinisanih u autobusu. U nedelju na Rakovici 333. To su bre ljudi koji nisu hteli tog dana se vakcinisati. Oni su došli, vidjeli autobus i vakcinisali. Šetali. Tako da u toj nekoj našoj novoj strategiji mi
idemo tamo gde ljudi žive, tamo gde ljudi rade i tamo gde ljudi dolaze. I zato ćemo sada otvarati u novim tržnim centrima punktove i širit ćemo, kako da kažem, tu mrežu, jer je to nama ključno i prioritet. Važno kako bi se Beograd što pre vratio normalnom životu. I ja očekujem da Beograd, kada pređe 50%, da za nas ne važe iste mere koje važe za gradove koji imaju 10% vakcina. Ovim tempom, kad bi mogli da stignemo tu brojku? Ja očekujem da ćemo do kraja maja završiti imati preko 50% vakcinisanih, a do kraja juna imati preko 750.000 vakcinisanih, što je naš krajnji cilj, a to je oko 57% vakcinisanog punoletnog stanovništva u Beogradu. Ako dodate one koji su preležali koronu, to znači mi smo imali sigurno 75-80% zaštićeni od vakcina. Rekli ste do kraja maja, da li to onda znači da možemo se nadati da ćemo, na primjer, večiti derbi gledati To ne znam, ali sam siguran, kao što vidite da se organizuje fest, da ćemo imati beer fest, da ćemo imati druge festivale i to je nešto što očekujem. Znači da ćemo moći koliko toliko da se vratimo u normalan život. Tako je. I da sedimo u kafanama kao nekad. Tako je. U kafanama već sedimo, ne baš kao nekad, ali sedimo. Pa zato sam i rekao kao nekad. Nedostaje muzika, ali to još uvek nije dozvoljeno. Kada smo kod tih, da kažem, sami ste pomenuli stvari koje ste uradili onako na svoju ruku i imali ste podršku samo predsednika Aleksandra Vučića, kada god nešto se u Beogradu radi, na primjer, evo i vidimo i statu spomenika Despotu Stefanu, pa vakcinacija, pa sve, šta god u Beogradu ne valja, uvek je Goran Vesić kriv. Uvek se Goran Vesić proziva, uvek vidimo na društvenim mrežama Vesiću, jesi video ovo, Vesiću, šta si... Kako komentarišete te napade? Meni to ne smeta. Ja kad vidim na društvenim mrežama da kažu Vesiću da li si video ovo, to je za mene upozorenje da stvarno nešto vidim. Ja razumem ljude. Znate, imate tu i političke prozivke, ali većina nisu političke. Ljudi imaju potrebu da ukažu na neki problem koji imaju. I kad ukažu na taj problem, moje je da problem da taj problem rešim. Mene niko nije bio po ušima da radim ovaj posao. Ja najviše mrzim političare koji će vam reći, znate, teško mi, umoran sam, pa podnesi ostavku. To je teško, podnesi ostavku. Da možda nekom drugom nije teško. Znači, mene niko nije bio po ušima da ja radim posao, ovaj posao koji radim. Ja volim da rešavam probleme ljudi, zato ja nisam ministar. Jer mnogo je lakše biti ministar nego učestvovati u vođenju grada, jer jednostavno ovde dnevno imate 10 kriznih situacija. Isto da imate jednu mesečno, iako imate i jednu mesečno. A ovde dnevno imate problem. Ili se desi nešto s autobusom, ili se desi nešto u gradskom prevozu, ili se dogodi neko izlivanje cevi ili pucanje. Znači ovde dnevno morate da reagujete. Moja dinamika je takva, života, da ja želim da rešavam probleme. Ja sam zato izabrao da radim ovaj posao. Ja volim da rešavam probleme i zato meni nijedan problem nije sitan. Znate, meni se desilo 10 puta da mi ljudi pošli poruku SMS ili čak na Viber, stanari jedne zgrade, u Dobrčinu su mi slali svovremeno poruku, ne, izvinjam se, u Vojvodini Milenka, ne u Dobrčinu, su mi slali poruku da nemaju grejanje čitav dan. I sad šta treba ja da ugasim telefon i da kažem ili ne znam da ih blokiram? Ne, moje je da prostavim njihovu poruku toplanama, a onda toplane izađu na lice mesta i reše problem. Kao su rešili tim ljudima u Vojvodini Milenka, ali desilo se da su u susednom ulazu se radile neke popravke i da naprosto kada su radili, samo su nuklearno grejanje i trebalo neko da vrati sklopku. To je posao, ali moj posao je da to rešavam. Ja u tome uživam, ja nemam problem s tim. Ja molim građane mi što više pišu. Imam i svoj Instagram, imam svoj Facebook, postoji zvaničan mail. Na svaku poruku sam prosledio onome koje je nadležan. Da li je to sekretarijat za saobraćaj, da li je to Beograd put, da li je to neka republička institucija koja nisam nadležan i moj posao je da rešavam probleme. Tako da moram da vam kažem, to meni ne smeta. Ja uživam u tome i to je meni super. Ja sam jedini političar koji ima Facebook intervju otvoren sa građanima. Predsednik Vučić prima na svom Instagramu, može svako da mu napiše, osim njega ja ne znam nikog, osim mene to radi, znači evo, radi on i radim ja. Ja imam otvoren Facebook intervju sa građanima da svako može da postavi pitanje. I na svako pitanje odgovaram. Ja nemam iluziju da mogu svaki problem da rešim u ovom gradu. Suviše mnogo ima problema. Ali ljudima je dovoljno kad čuju da je neko ko je nadležan čuo i da se pozabavio tim problemom, a daj Bože, deo problema uspravamo i da rešimo. Ili da mu bar kažete kada će biti njegov problem rešen, nema problema, neka to je 3 godine, ljudi onda bar znaju da je to 3 godine. Tako da se ja nemam problem sa tim, ja pozivam građane da mi što više pišu, jer samo ja mogu da im rešim probleme, pošto teško da će neko drugi im rešavati, neka pišu meni. Kada smo kod tih rešavanja problema, jedan od gorućih problema već decenijama, mogu slobodno da kažem, u Beogradu jeste problem metroa.
Kada ćete taj problem rešiti? Decenijama, ne decenijama, 50 godina. Ja ću vam pokazati večernje novosti iz 71. godine, mislim da je bio 4. decembar, gde piše Beograd dobija metro. 50 godina su u Beogradu obećavao metro. I 50 godina ništa nije rađeno da Beograd dobije metro. Beograd je najveća prestonica u Evropi koji osnovni sistem, podsistem prevoza nije šinski podsistem. I to je da to da imate metro, da imate gradsku železnicu i da imate tramvaje. Mi smo nama i dalje autobuski podsistem glavni i to je problem sa našim javnim prevozom. Zato što autobusi kad upadnu u gužvu, vi ne možete planirati njihovo kretanje. Kad imate metro, vi nemate gužvu. Metro ima svoje to kretanje, nikoga ne ništa tu ne smeta, kao što kad imate gradsku železnicu, to je takođe tako. Mi smo pripremili apsolutno sve da izgradnja metroa počne u novembru ove godine. Ja vam sad kažem i obećam da će izgradnja metroa početi u novembru ove godine, da će prva linija biti gotova 2028. godine, druga linija 2030. godine. To znači da ćemo mi do 2030. godine imati kompletan metro, odnosno prve dve linije, posle radi i treća linija. To je istorijska stvar za grad. Obezbeđene su pare. Uspeli smo da Republika Srbija će platiti sve troškove metroa, što je velika stvar i želim da se zahvalim predsedniku na tome. Jer samo napravite istraživanje ko je platio metroje u drugim gradovima, u Londonu, novu liniju, u Pragu, novu liniju. Nigde to nije uradila država. Mi naravno nemamo budžete kao što ima London i tako dalje, ali je to velika stvar i Beograd je dobio metro od Republike i na tome hvala predsedniku i hvala vladi. Jer oni su to platili. Beograd bi bilo mnogo teže to da plati. Nas koštaju prve linije 4,4 milijarde. Naš godišnji budžet je 1,2 milijarde. Znači to je nama maltene 4 godišnje budžeta. I znači 4 budžeta da ne radimo ništa, već samo da gradimo metro, što znate i sami da nije moguće. Tako da s te strane, ja sam s time veoma zadovoljan i mi ćemo početi. Sad ide zakon o metrou, ide u Skupštinu. To samo govori o tome koliko oni koji su obećali metro 2008. i 2009. i 2010. u stvari nisu pričali laž. Jer mi u našim zakonima smo imali u zakonu o železnici samo jednu reč. Na jedno mesto se pominje metro i ništa više. Znači, nije moguće izgraditi metro ako nemate uređen zakon, uređen regulisan rad metroa, to smo sad dobili. Međuvremenu smo radili urbanističke planove, napravili smo sve što treba, radimo na stanicama, sad će biti postavljen narednim mesecima showroom na Trgu Republike, će ljudi moći da vide kako će izgledati metro. I radit ćemo glasanje za različite tipove vagona. Radit ćemo konkurs za ovih prvih 19 metro stanica, gde ćemo domaće arhitekte pozvati da rade, da učestvuju u tome. Što su zaista velike stvari. Ja sam zbog toga posebno srećan i posebno zadovoljan. Istovremeno sa projektom metroa radimo projekat BG Voza. To je gradska železnica. To znači da ćemo postojeći BG Voz koji ide Batajnica Ovča plus do Resnika, produžili smo nedavno do Mladenovca i Lazareca, ali do Mladenovca imamo samo 3 polazka, do Lazareca 7 polazaka dnevno, raditi tako da ćemo primati nove linije koje će povezati Surčin, nacionalni stadion, aerodrom i centar Surčina, zatim povezati Obrenovac, tako da će Obrenovac imati vezu sa prekogradske železnice, a zatim ćemo uraditi duple koloseke prema Lazarevcu i Mladenovcu, da bi mogli vozovi da idu kao u taktu gradske železnice do 20-25 minuta, a ne kao sad 3 po dnevno, produžiti do Pančeva i dobit ćemo gradsku železnicu koja će povezati sve naše prigradske opštine, Lazarevac, Barajevo, Sopot, Mladenovac, Obrenovac, Surčin, znači izuzev Grodski koja ostaje jedina bez gradske železnice, tako da će ti ljudi koji žive u tim delovima grada na 20 do 25 minuta imati vezu do centra Beograda. U špicu, van špica na 40-ak minuta. To znači da ćemo tada integrisati čitav Beograd u jedan sistem i možete da živite u Lazarevcu i da radite u Beogradu. I obratno, što sada nije moguće. Sada ovim vozovima koji idu do Lazarevca, a oni su i sporiji i, kažem, manje ih je, od Vukovog spomenika do centra Lazarevca se putuje tačno 63 minuta. Do centra Barajeva 47 minuta. Vi danas ne možete ni kolima, ni autobusom dođete od Lazarevca do Beograda za to vreme. Za 63 minuta. I sada je to bolji način prevoza. A kada budete imali voz na svakih 20 minuta, i kada budu išao 55, nemam pojma, koliko će već ići, ali bit će sigurno manje od sat vremena. To vam je najbolji i najpraktičniji način prevoza. I ne zaboravite još jednu stvar, kad uradimo gradsku železnicu, vi ćete iz Novog Sada brzim vozom moći da dođete do Beograda, da izađete na stanici Zemun, da pređete na gradsku železnicu, da dođete do aerodroma. To znači da vi iz Novog Sada stižete za
45 minuta do aerodroma, ne treba vam auto, ne treba da parkirate, ne treba ništa. Uzmete kofer i dođete na aerodrom Beograd. Sutra će to moći iz Niša. To znači potpuna integracija čitave Srbije i zato je taj projekat za nas važan. Jedan od većih problema, da kažem, za roditelje u Beogradu jeste su vrtići i smeštaj dece u vrtićima. Šta se radi po tom pitanju? Da li se planira izgradnja novih vrtića? Danas u beogradski vrtić ide tačno 79.589 dece. 2013. godine u iste te vrtiće išlo je 57.195 dece. Znači danas u Beogradu 2021. u odnosu na 2013. godinu u vrtiće ide više 16.196 dece. Beograd godišnje ima, rodi se godišnje između 17.500 dece. Znači jedna generacija, znači jedna otprilike jedna generacija koja se rodi, više ide dece u vrtiće nego što je bilo slučaj 2013. godine. Mi smo međuvremenu krenuli sa projektom izgradnje 25 vrtića. I to je najveća izgradnja vrtića u 3 godine u istoriji od Beograda, od kad se deca organizovano smeštaju vrtića, to su 30. godine prošlog veka. Prvo, počeli smo, radili 8 vrtića. To je vrtić Mila Zakića Čukarici, koji će biti završen do juna ove godine, koji se upravo završava i radi se punom parom. Vrtić u Novogradskoj ulici u Zemunu, to je drugi vrtić koji će biti završen do jeseni ove godine. Vrtić u Belom polju u Obrenovcu, koji će biti završen takođe u jesen ove godine. Zatim, počeli smo da radimo 2 vrtića, vrtić na Bežanijskoj kosi u 3. mesnoj zajednici, koji počinje se radi ovih dana, i vrtić u bloku 62, gde treba da samo nam prođe urbanistički projekat, krećemo da radimo vrtić. To je 5 vrtića. Zatim, vrtić u Surčinu, koji je završen, gde su deca već idu, i vrtić u Krunskoj ulici na Vračaru, u Kursulinoj ulici na Vračaru, tamo aneks opštine, koji će biti završen u naredna 2 meseca. Pored toga uradili smo vrtić u Patrijarha Pavla. To je 8 vrtića koji su u toku. Raspisali smo tender za izgradnju još 7 vrtića. U naseljima Braće Jerković, Mirjevo, Miljakovac 3, i Borča, tamo pored Doma zdravlja Leva obala Dunava. To su 4 vrtića, zatim u Mladenovcu, u Stepovcu i u Sremčici. To je 15 vrtića koji će biti do proleća sledećeg godine završeni. U tim vrtićima će biti mesta za skoro ukupno sada za ovih prvih 8 oko 1100 dece, sa ovih 7, znači negde oko 2300 dece će dodatno ići u te vrtiće. Radimo sledeće godine, raspisamo tender za izgradnju još 10 vrtića. To znači da ćemo tu imati skoro 4.500 dece. To znači da više neće biti liste čekanja u Beogradu za decu i to je moj veliki cilj, na tome radim. Pored toga, ne zaboravite da roditelji danas za decu u vrtićima plaćaju 5.600 dinara. 2013. godine plaćali su 8.500 i 9.500 dinara. Duplo skuplje. Pa su nas roditelji tužili, pa smo morali da vratimo 3,5 milijarde iz budžeta roditeljima jer su im duplo skuplje naplaćivali vrtiće. Za 3,5 milijarde mogli smo da izgradimo 17 vrtića. Znači, vratili smo pare u vrednosti 17 vrtića i gradimo novih 25 vrtića. Tako da mislim da je to velika stvar za grad i ja sam posebno srećan zbog toga. Ono što mogu da najavim, to je da ćemo ove godine na teritoriji Novog Beograda, kao grad Beograd, u svim vrtićima platiti od jeseni jedan poseban program koji se zove Atletika za decu, Atlet Kids, i to je nešto što radimo sa Atletskim savezom Srbije, i ako bude se pokazao dobrim, znači besplatno će biti sva deca u novobeogradskim vrtićima, i to radi grad, da bude jasno, ne radi opština Novi Beograd, pošto oni uglavnom ne ulažu ni u školski sport ni u decu, to sve grad radi. Znači, grad je obezbedio sredstva da sva deca novobeogradska imaju atletiku, što mislim da je veoma važno zbog motorike i za razvoj dece. I to ćemo širiti u budućnosti i na druge opštine. Gospodine Vesiću, pomenuli smo spomenike koje, da kažemo, u protekle vreme Beograd dobio. Poslednji u nizu je spomenik despotu Stefanu Lazareviću. Šta je sa spomenicima Zoranu Đinđiću, kralju Aleksandru Karađorđeviću, koje očigledno Beogradu fale i trebaju? I koje ćemo možda još spomenike dobiti u narednom periodu? Pa što se tiče spomenika koje ste pomenuli, spomenik Zoranu Đinđiću, radi, kao što znate, Biljana Sabljanović i radi Mrđan Bajić. Njih dvoje su dobili na konkursu koji je raspisao grad Beograd.
taj spomenik je nedavno se, on se završao, je uh-huh. završen. Mi čekamo da uradimo taj prostor na, na, kod Akademijskog parka na Studentskom trgu. Gde će on biti postavljen? Gde on da bude postavljen. Nema razloga da postavljamo spomenik i da posle 6 mjeseci radite ga uklanjamo da bi radili plato. Znači, spomenik će je završen, on je finansiran od strane Vlade Republike Srbije i hvala Vlade na tome. I tada će spomenik biti postavljen. Tako da Zoran Đinđić svoj spomenik dobio, samo treba da se uredi taj prostor okolo. Što tiče spomenika u Kralju Aleksandru, u toku je komisija kojom predsedava predsednik Vučić, treba da zaseda i ona će doneti odluku o raspisivanju konkursa ili dodeli ugovora, kako već bude odlučena komisija. Tako da očekam da u narednom periodu dobijemo i spomenik Kralju Aleksandru. Ono što čeka Beograd i što one spomenike koje ćemo dobiti, mi ćemo na jesen dobiti spomenik Branku Pešiću. To je zaista, radio ga jedan srpski umetnik iz Los Angelesa, vidjet ćete, zaista je sjajan spomenik. Gde će on biti? On treba da bude u Zemunu, u Pešičkoj zoni, naravno. Prirodno je da spomenik Branku Pešiću bude u Zemunu. Dobit ćemo spomenik Vasku Popi, taj spomenik radi, to je spomenik koji je poklon Udruženja književnika Srbije, taj spomenik radi Mirsad Begić, čuveni slovenački vajar, jedan najboljih isi još i stare Jugoslavije, zaista vajara, odnosno bivše Jugoslavije, ali možda, ne možda, nego sasvim sigurno najbolji slovenački vajar, koji je sjajan, koji učestvuje na više konkursa u Beogradu i koji poznaje, naravno, delo Vaska Pope kao neko koji živi u Jugoslaviji. Pored toga, bit će podignut spomenik Aleksandru Deroku. Spomenik Aleksandru Deroku će biti podignut kod hotela Palace, onoj pešačkoj zoni koju smo napravili. To je pešačka zona koja je u toj pešačkoj zoni, on je tu živo, inače, blizu, preko puta, tako da je prirodno da tu bude njegov spomenik. Taj spomenik radi Zoran Kuzmanović, naš vajar koji inače radio restauraciju statue na Igumnovoj palati, radio restauraciju pobednika, tako da s te strane mislim da smo zaista dobili jedno dobro delo. I bit će raspisani konkursi za podizanje spomenika Meši Selimoviću, Milošu Crnjanskom i Jovanu Ivanoviću Zmaju. To su spomenici koji su oni odavno zaslužili u Beogradu, samo što se niko pre nas nije setio da ih podigne i to je nešto što je, kako da kažem, što je na bruku oni koji su to mogli da urade. I budite sigurni se naći neko ko će reći da mu smeta spomenik Vasku Popi, da nije lep, da, znači, i to će uglavnom raditi ljudi koji... Dolazili su se i do sada i uvek ste tu negde i vi prednjačili u kritikama. Te, kada se vršila restauracija pobednika Stefana Nemanja... Kada se vršila restauracija pobednika, bila je priča da smo odneli pobednika da ga neće nikad vratiti. Da ga nećemo nikad vratiti, su takve gluposti bile. I onda ti ljudi koji su to pričali, nije sramota da nekada makar izvinite, lagali smo, smo pogrešili, smo pogrešno mislili. E, kažem vam, kad budemo podeli, recimo, spomenik Vasku Popi, naći se razni koji će reći, ja, pa to ništa ne valja. Znate, a to su, on je umro pre 30 godina, umro je 1921. godine. Za 30 godina svi su oni mogli da podignu spomenik Vasku Popi. Mislim da je Vasko Pop meni, za moj život, je veoma značajan pesnik. I za vašu, verovatno. Naravno. Ali, pretpostavljam da i za njihove živote. Ali, nije to bilo njima važno. Niko nije razmišljao o kulturi sećanja. Ja mislim da je kultura sećanja veoma važna za jedan narod, jer kultura sećanja znači da smo mi, narod koji se seća ljudi koji su zaslužni za, za naše društvo, za našu istoriju. Koji na kraju krajeva cijeni i poštuje svoje velikane. A ovi ljudi koje sam pomenuo svakako su u svakom slučaju zaslužni. Tako da s te strane, to je ono što mogu da vam kažem, zbog čega ja zaista mislim, da je to... da je to nešto što je veoma važno za jedan narod. Da pređemo malo na resor politike. Član ste predsjedništva Srpske napredne stranke. Predsjednik Aleksandar Vučić je najavio korenite promjene u stranci nakon skupštine stranke. Kako vi gledate na to? Da li će one zaista biti korenite ili će prema rečima opozicije da je to samo maska, neka šminka? Šta će se dešavati sa Srpskom naprednom strankom? Pogledajte razliku. Srpska napredna stranka je najuspešnija stranka u novijoj istoriji Srbije. I ona najavljuje korenite promjene, jer predsjednik Vučić nije zadovoljan zalaganjem svih ljudi u stranci. A ovi što su neuspešni, što su najuspešniji u svojoj stranačkoj istoriji, oni ne najavljuju nikakve promjene. Kod njih nema promjene, sve u redu. Kod njih nema promjene, kod njih je sve u redu. Onda u tome same vidite razliku u tome ko se zadovoljava malim ciljevima, ko se zadovoljava velikim ciljevima. Srpska napredna stranka je velika politička organizacija sa više stotina hiljada članova i Srpska napredna stranka sasvim sigurno ima i funkcionera koji dobro rade posao, ima koji ne rade dobro posao, ima koji manje dobro rade posao, ima koji su se umorili i potpuno je prirodno da se ljudi povremeno menjaju. Tako da, s te strane, ja zaista mislim da je to da je veoma važno. Prvo da čujemo šta partijska organizacija misli o ljudima koji predstavljaju našu partiju, a drugo da na taj način se budemo bolji i da potaknemo da više radimo. Jer naš posao je da radimo za građane. Tako da,
je to potpuno normalno. Tako da u jednoj velikoj uspešnoj stranci se stvari menjaju, a u malim i neuspešnim strankama se ne menja ništa. I to je, ako, to je jedan od razloga zašto mi tako ubedljivo pobeđamo na svakim izborima, jer oni su sami sebi dovoljni, a ove naše nemaju opozicije problema, i nemaju nikakav problem nisu da imaju 1% ili 1,5% ili 0,5% ili 3%. Važno je da su oni tu, da imaju neke svoje sine kure i to vam je to. Mi smo stranka, mi smo veliki narodni pokret. Takav pokret u istoriji Srbije je zabeležen samo za vreme Narodne radikalne stranke Nikole Pašića. Pokret koji ima za cilj korenite društvene i ekonomske promene. Vi dobro znate da je da predsednik Vučić je uspeo da potpuno promeni status Srbije u međunarodnoj zajednici. Mi rastemo, napredamo i ekonomski i vojno. I jednostavno, kada sprovodite takve promene, vama je potrebna podrška velikog broja ljudi. I zato je Srpska napredna stranka stranka koja se svakodnevno menja, koja prima nove ljude, jer jednostavno svako ko je spreman da podrži naše ciljeve i politiku Aleksandra Vučića, nas je dobrodošao. Kada smo kod tih, da kažem, ljudi koji nisu dobro radili svoj posao, proteklih meseci bili su prepuni stupci novinski sa pričama da neki ministri, neki funkcioneri Srpske napredne stranke rade Vučiću o glavi. Da li ćemo posle te skupštine možda znati ko su ti koji su radili Vučića u glavi? Ja se nadam, hoćemo. U svakom slučaju, svi koji su radili predsednika u glavi ne treba da budu članovi Srpske napredne stranke. Jer predsednik stranke je čovjek koji ima najveću podršku u našoj javnosti. On na svojim leđima nosi stranku. Da nije njegove popularnosti, njegove podrške, stranka sasvim sigurno ne bi mogla da bude, ne bi imala takvu vlast kakvu ima danas. Tako da većina, svi mi, ne većina, nego svi mi funkcioneri, smo tu zahvaljujući podršci koju uživa sam predsednik Vučić. Prema tome, neko ko se usudi da mu radi o glavi, radi protiv interesa ne samo Srbije, već prvo je to vrlo nemoralno, a drugo radi protiv interesa i Srbije i stranke. Tako da, u tom smislu, zaista tim ljudima nije mesto u Srpskoj napravnoj stranci. Dragan Đilas je pre par dana ponovo govorio o čuvenoj aferi Mauricijus. Ponovo je izneo tvrdnje da su sve to laži, da je falsifikat, da se njemu podmeće i tako dalje i tako dalje. Kako je vaše lično mišljenje, ne kao političara Srpske napredne stranke, funkcionera ili šta li već, nego kao običnog čoveka, da li ćemo ikada saznati pravu istinu koliko Dragan Đilas ima novca na Mauricijusu i drugim, da kažem, egzotičnim destinacijama? Ja se nadam da ćemo to saznati zato što je Uprava za sprečavanje pranja novca se uključila u istragu, a ako postoji međunarodna pravna pomoć, samo se to komplikovano i treba će mnogo vremena. Ono što želim da vam kažem, to je da nije sramota imati novac. Sramota je zaraditi novac tako što koristite državne resurse za koje drugi ljudi nemaju pristupa. To je upravo slučaj sa Draganom Đilasom. Dragan Đilas pokušava da nas ubedi kako je on zaradio novac najlegalnije, ali moram da vam samo vratim vreme kada je on bio na vlasti. Znači, on je bio prvo predsednik neke kancelarije, predsednika Republike, direktor neke kancelarije, pa je onda bio ministar, pa je posle toga bio gradonačelnik Beograda. Dok je obavljao mesto gradonačelnika Beograda je drugo ili treće mesto i četvrto mesto u državi. Znači, dok je obavljao tako važnu funkciju, on imao firmu privatnu koja se vodila na njegovo ime, koja je radila sa državnim firmama, sa Radio Televizijom Srbije i Studijom B. Znači, ne govorimo o E-Pinku, privatnim drugim televizijama, pričamo o onim televizijama koje su državne, a Radio Televizija Srbije pripada, znači, Narodna skupština je osnivač Radio Televizije Srbije, kao što je tada osnivač Studija B bila skupština grada, ona ista skupština koja njega birala za gradonačelnika. Jedan dinar da je prošao takvim poslom preko tih računa, to je krivično delo i to je delo sukoba interesa kao vrata. Jedan dinar, a ne 619 miliona evra. Na tome u svakoj zemlji na svetu, zamislite, bi takav čovjek bio izopšten iz politike. Zamislite gradonačelnika Pariza da ga otkriju da ima svoju privatnu firmu, a da istovremeno Pariz osnivač neke televizije i da on prodaje po povlaštenim cenama sekunde reklame toj televiziji. Pa znate kako bi to afera bila? Ili gradonačelnika Vašingtona, ili gradonačelnika Berlina. Znači, ja stavimo po strani da li je to 619 miliona ili jedan dinar. Jedan dinar da se dogodio, to nije normalno. Zato što to ne smete da radite. Zato što to, kako kažem, odlučite se, hoćete li da se bavite biznisom ili hoćete da se bavite politikom. Znači, pre tome, ja zaista mislim da je to strašno i zaista mislim da on ne razume kako se ponaša i ono što je najgrompok, on misli da je to normalno. Da je to normalno. Jer pogledajte samo po kojim cenama je stadio Studio B sa njegovom firmom do trenutka dok je bio na vlasti i kada je otišao sa vlasti. Cene su vrlo različite. Znači, on je čovjek koristio svoju funkciju da bi zaradio novac. Ja mislim da to nije u redu.
Kao što mislim da njegova suština, njegovo bavljenje politikom je kontrola medija. On veruje da ako imate kontrolu nad medijima, možete da vladate ljudima. Tako je radio dok je bio na vlasti. Mogli ste nekada i tada u medijima, radili ste u medijima, pročitate po koju reč protiv Borisa Tadića, protiv Đilasa, niste mogli ni jednu. Prema tome, on misli da zaista tako može da se radi. Ja mislim da to nije normalno. I danas kada pogledate njegove zahteve, mi se svi odnose na medije. On nema ni jedan politički zahtev. Znači, ja razumem da mi različito politički mislimo. Zato smo u različitim strankama. Evo, mi gradimo metro, gradimo gradsku železnicu. Ja bih mogu da razumem, neko kaže ne treba na metro, mi imamo drugu neku koncepciju. Mi ćemo da se vozimo, ne znam, na neki drugi način. Ili da kaže, mi bismo to uradili. Ja takvu vrstu rasprava potpuno razumijem i podržavam. Da svi mislimo isto, bili bismo u istoj političkoj stranci. A da vi tražite da su vaši jedni zahtjevi, vaši tajkunski zahtjevi, dajte mi televiziju da se igram, dajte mi da ja uređujem program državne televizije, što je neverovatno, znači, i dajte mi da ja kontrolišem REM, jer bi ja onda kontrolisao reklamne sekunde. To su tajkunske zahtjevi, zahtjevi koji trebaju njemu, a ne građanima. Borba za opoziciju, niti bilo šta drugo. Po tome vidite kako to izgleda i po tome vidite šta je suština njegovog bavljenja politikom, lično bogaćenje. Moram da vas pitam, znam da ste zaljubljenik u sport i svi mi znamo da to pomno pratite i onako da navijate i sve. Kako komentarišete izjavu predsjednika Aleksandra Vučića da će država krenuti u veliki obračun sa sportskom mafijom, sa nameštanju utakmica i svem ostalom što se dešavalo u provinciji? Nameštanje utakmica je veliko zlo i zbog toga smo došli na loš glas u UEFA i sasvim sigurno te stvari moraju da se spreče. Nažalost, u fudbalu ima mnogo ljudi koji tu nisu očigledno zbog sporta, već da bi napravili neku dodatnu zaradu, a to nije dozvoljeno. Ja inače pratim svaki sport, ja gledam i boćanje, tako da sam i naravno uvek kad je u pitanju Zvezda. Ali u svakom slučaju, mislim da je za ozdravljenje našeg sporta, posebno fudbala, važno da imamo regularnu ligu. Regularna liga znači bolji kvalitet i drugo, vi danas u fudbalu imate već nekoliko privatnih vlasnika kluba koji ulažu lepe pare u svoje klubove, gde ne kasne plate, nisu velike kao Zvezdi, Partizanu, ali ne kasne. I zašto njima ne bi bila data šansa da budu ili prvi ili da se bore na regularan način ako već ulažu novac u klubove. Tako da, s te strane, ja ne samo da to pozdravljam, mislim da je to vrlo neophodno. Jer ako hoćemo da imamo uspeh u fudbalu, trebalo bi da odemo i na neko prvenstvo, jer imamo dobru ekipu, dobre igrače. Po imenima. Nema razloga da ne odemo. Imamo sigurno bolje igrače nego Makedonija koja se plasirala na evropsko prvenstvo. Ne želim sad da sad pričam loše o timu Makedonije. Svaka im čast i sigurno ako već nije Srbija, navijećemo za Severnu Makedoniju. Ali ja sam siguran da je tamo bilo mesto i Srbije. Siguran sam da smo bolji tim od Škotske. Apsolutno sam siguran. Prema tome, potrebno je zaista da imamo jednu zdravu konkurenciju iz koje će izlaziti dobri igrači. Mislite li da država ima snage da se izbori sa tom pošto? Ima snage. Država uvek može da se izbori sa mafijom. Videli ste kako se završilo s ovom mafijom koja je mleva ljude i ubijala. A sasvim sigurno će izaći na kraj sa fudbalskom mafijom. I za kraj, da se vratimo na ono prvo pitanje kako smo počeli ovaj intervju. Da li možete da mi date takvu jednu prognozu kada ćemo moći, evo, vi i ja, da odemo na Marakanu i da gledamo utakmicu, a da ne brinemo više za mere i za COVID pošast koja je snažna? Ja mislim da ćemo već u junu ili julu moći da odemo da gledamo utakmice, kada ih bude bilo, naravno. A da li će biti mera, bit će ih još... Na primjer, kvalifikacije Zvezde za Ligu šampiona. Ja se verujem da ćemo mi gledati te kvalifikacije, to sam skoro siguran. A da li će biti pun stadion, to nisam siguran, jer mislim da će neko vreme neke mere još opstajati. U smislu smanjenog kapaciteta, nošenja maski ili već kako se to bude radilo. Znači, ili, ne znam, odvajanje ljudi fizičkog, znači to će neko vreme još uvek trajati. A da ćemo moći da gledamo brzo utakmice, moći ćemo. Vidite, znači ja se nadam da ćemo brzo gledati koncert, da ćemo se, kažem, što pre vratiti normalnom životu. To su zaista lepe vesti i da završimo s njima. Hvala vam što ste govorili za Objektiv. Hvala.